Bok, izgledam ko Hitlerovac, doslovno Hitler mi je dida. Dobrodošli u novi video, danas u videu komentiramo zvijezde Granda. Možemo započeti sa komentiranjem zvijezda Granda, ulazim na internet, ko što se vidi još uvijek nemam kose. Kad dođete na prvu stranicu, prvo vidite moj novi video, ali samo da vam pokažem kad upišete ZVSD, to prvo iskače, zato što zvijezde Granda doma, ja, sestra i mama volimo gledat, stari odbija. U videu ćemo ocjenjivat sve kandidate, žiri, sve živo, pošto sam ja jedina osoba koja može to napravit. Počinju zvijezde Granda! Voditeljici, samo što nije ispala, ja, ovo je loše, loše. Wow! Mislim, bipat ću, ali ženi je ispala. Da, ovo je heavy. A, nije gola, nije gola. Mislila sam da je gola. Marija Šerifović, dobro. Jako je volin. Pozdrav. Jelena Krlevuša. Jao, gledaj je. Ja. Ovo sam ja. Ova žena. Đorđe David. Ovog čovjeka nikad neću razumit. On uvijek u suknjama, on uvijek u nekim polu. Pritom nosi na sebi admiral, čist, nemam pojma zašto, ali mene podsjeća na kazino. Tako da, on meni ko onaj izlog u kazinu. Ja, Viki, ja jako volim Viki, koliko god je malo ono seljasta, jako volim. Peđa Medenica. Peđa, da ne ti ga sleđa, okej, okay, dosta. Ajmo, broj 1. Piješ sine, prva pesma koju nam izvodi Džana Lončarić. Ješ frizura, odlično. Iskreno, jako volim kako niko od žirija nije zainteresiran za ništa, njih boli livo uvo o tome, one po mobitelu. Jao. Evo ovako, prvo da izrazim riganje na ove Alexander McQueen patike koje svi nose, nije mi dobro koliko su loše, ali dobro. Drugo, moraju li svi muški nositi ove gaće ko da nose gege? Reći ću ti, samo ti da znaš. Jao, ovo je loše. Ja, i ona je mene htjela, ali od majke nije smjela, 3 godine svugdje pijela. Ovo je loše. Dina Merlin, druga pesma. Jao, di ćeš Dina Merlina pivat života ti. Ovo je loše, možemo ići dalje. Dajte mi onaj panik. A ja uzdišem. Da čujemo ku... A, gledaj kume šta se obukla. Ona spremna. Ja, šta je raširila noge, curo, sve se vidi, nije mi dobro. Sestri mama. Ali ljudi koji dođu ovdje na backstage, njih koda se natiralo da dođe tu, nije mi dobro. Sad ponovo. Obrve kriminal. Poslaću ti bele ruže. Ona ko ona kafanska pjevačica, malo mi to nije. Dve muzike toga dana. Jedna tebi na veselje. Da ste vi realni, ovo je kao koza da mekeće. Jedna tebi na veselje. Meni je ovo užas. Blaga katastrofa, ali dobro. Naše stanice su... Ajmo! Svi se noće tu, nesreće svi dani dugi. Aha, ovo je kriminal. Bravo, Karleuša je dala ovaj! Bravo! Navik ja ti poznajem. Od prve pesme, od prve. Ovo ja kad uđem u puberte. Kako je ovo Karleušino sunce? Pretpostavljam da je ovo Versace ili tako nešto. Ja bi ovoliko kila zlata oko sebe ako može, hvala. Jao, jao, bože, ova ima znojnicu oko ruke.
stvarno ne mogu. Dakle, uzme li ona nju, ovo je krš, kriminal krš. Jel se baviš pevanjem? Već 3 godine. Ne ide, stvarno te ne ide. Ako s 3 godine, ja bolje pivan. A ja uzdišem. Ova tvoja pesma je idealna za takmičenje, dakle, se razumemo. Također mislim da mi možda ova pesma nije legla. Tako. Pa šta si je izabrala, dušo? Poslije J nema K osim u abecedi. Ajde, ja ću ti daš na. Jao, Ana. Jao, kruše. 16 godina, ajde da čujemo. Kakva je ovo kombinacija tuta i štikle? Da ti osmeh vrati. Jao, Bože! Ima li te? Ovo je heavy. Znači, ni jedan, 3 osobe ne znaju piva 20 minuta sniman video. Volela sam tvoja ludila. Ona koda vuče boce po cesti. Ovo je kriminalno. Moja krv, moja duša si. Jao, ne, stvarno nećeš mi uništiti ovu pismu, života mi nećeš. Jao, dali su joj da! Isuse! Pesma Jelene Karleuše, baš je dobro biti ja. A, volim. Baš je dobro biti ja, baš je dobro biti ja, ni sa kim se ne biš menjala. Pa ova joj leži, ova joj realno leži. Super u ovoj pesmi. Ovdje gori. Prva ne. Volim kako se ja sebi da za pravo komentirat nekoga. Amo dalje. Ja mislim da bi se ja usrao u gače kad bi triba izaći ovdje. Prva pesma koju nam izvodi je Ako te pitaju, Petar Graša. Jo, fuj, mrzim Graš. Solani moje noći, moji dani, bilika i karte razbacani. Lepo. Dobar je. Dani za pute i minute še ne puste, a desila se onda ti. Bravo! Ne volim baš Grašu, ali dobar je. Kad se ljubav dogodi. I kako mu ne stoji kad kaže ovo ljubav? Ako te pitaju moja ljubavi. Ali sve puca na njemu, to nije istina. Ja mislim da ovo napravi da bi bilo samo... Jer mi fali život od prije. Reču nije ga ni bilo bez tebe. Dobar je, dobar je. Ok, verujem da ćete neko uzeti što se mene tiče, samo podrška je bila. Ali ja ne razumim kad oni kažu samo podrška. Koji si davala samo da, ako ti se ne ide? Bro, dolazi iz Skoplja, ima 20 godina. Ajmo Makedonka. Nek su, oni sise u pri... O, prvi kadar sise, nije mi dobro vidjeti, zbunija sam se. Znači, majko, što su daleko iza, ti ne krevaj magli. Ja ne znam kako ova cura briše sebi guzicu s obzirom da ima volike nokte. I malo ko koza. Ako sprašam neka izgora. Ovo je loše, ajmo drugu pismu. A njoj se kralju ne da pivat, mislim nisem mi curo jasna, došla ko da je natiralo. Znači, iz kontra u kontru. Onda su ni polakšne neče... Molim? What the fuck? Neka se ja ne znam šta je ljudima, jel oni stvarno misle da će proći ako se skinu goli. Ovo je toliko krš, ovo je toliko seljači, ja, nije mi dobro. Hajde da idemo poslušat šta ima reći. Gle, što je ona iznenađena? Nije moglo da se izdrži do brila. Dovoljno, sve si rekla. Da čujemo dalje! Dijana Jovović, dolazi nam iz Nikšića. A se svaka cura voli svuć, to nisu istine. Da čujemo. Bila si moj park, moj tim, bila si mi sve, što si...
Ovo je kriminal. Mene jako za, evo iskreno, već sam jednom pita kako cure brišu dupe s ovolki noktima. Ja bože. Ja stvarno ne znam, ne, čuju li ovi ljudi sebe prije nego što dođu ovdje kako zvuče? Pa do tebe je, prestani pivat, curo draga. Ovdje ima i česa. Ajmo! Stani, stani. Tijena, kakav tim imaš? Imam od brata. E, tijena je li? Ona tim ima. Čujemo? Da, čujemo se. Jer dopire? Cijelokupno na svemu. Čemu? Na svom nastupu, na pjevanju. Ja, loš tim si izabrala, dušu slatka. Tijena, se baviš ovim? Nije moja godina, definitivno. Čekaj, tijena, se baviš ovim? Ja sam Karle. Zadnji! Da vidimo za ovu. Molim te, budi dobar, životati. Otkad otišla si s drugim, imam želju da me ne porađa. Ja, Bože. Druga, nigde brata, radost. Jemu ko da se piša? Neku sama vrata, imam pravo, čak i gubitni. Da me nije redom bi. Ja ne mogu, ovo je to, gasi, gasi aparate, prekini snimanje. Znači evo ovako, od svih koliko sam ih poslušao, jedna osoba bila dobra i to je najbarba šta je ovako ovo napravi, puknit će mu košulja. Jako loše, danas jako loše, Karleuša se skrstila, skrstila sam se i ja, nije mi dobra. Viš kako sam uzela kebisku, već sam postao jedan od njih. Hvala što ste gledali ovaj video, volim vas i ima najbolji merch.